Moj kraj, jedan od projekata koji su nosioci kandidature Novog Sada za Evropsku prestonicu kulture, uspešno je okončan. Ovo je prvi projekat koji je uključio naše sugrađane u predstavljanje Novog Sada kao kandidata za Evropsku kulturnu prestonicu. Projekat je bio veliki uspeh, naročito kad imamo u vidu da smo više puta čuli i sa više strana su nam rekli Novi Sad ne može. Ne može zbog ovoga, ne može zbog onoga. Građani su osvetlali obraz i zaista njihova izlaznost, njihova dobra volja, konstruktivnost njihovih predloga će se čuti i do Brisela, a svakako da će postati deo i prijave na koje radimo. Ovo je bila prva faza projekta. U budućnosti ovaj projekat će biti proširen. Bezbednost, čistoća, zeleni prostor i sport, opšta kultura, da pokušamo da tu usmerimo naše sledeće ideje za projekte, kako da ih malo bolje artikulišemo, da građani malo bolje iskažu šta im treba, da je način ne samo da mi saznamo šta je to, nego da i ostali koji su te table gledali 24 sata. Važnost ovog projekta ogleda se u kandidaturi za Evropsku prestonicu kulture. Najveći konkurent našem gradu je Beograd, za koji se smatra da je u prednosti zbog ranije podnešene kandidature. Mi se borimo pre svega sami sa sobom i hoćemo da budemo najbolji u tome što radimo. I ono što je još bitno napomenuti, da nije, ne takmičimo se mi samo sa Beogradom, odnosno nije samo da kandidati Srbije dobija pravo, nego se kandiduju sve, dakle, zemlje, odnosno gradovi zemalja koje nisu članice Evropske unije. Projekat Moj grad trajao je od 25. avgusta do 15. septembra i bio je održan na 7 lokacija širom našeg grada. Veliki doprinos realizacije ovog projekta dali su volonteri koji su ohrabrirali građane da daju doprinos i upišu svoje stavove. Nema volje, Beograd je